Pomoz Bogi, dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ovo je emisija debata u produkciji medijske kuće Srbin Info i Srbin Info Centar. Danas imam čas da mi je prvi put u goste došao Aleksandar Jovanović Ćuta ispred Ekološkog ustanka i narodni poslanik Skupštine Srbije. Pomoz Bog, Aleksandar. Zdravo, živo Dejan i hvala na pozivu. I Boško Obradović, predsednik Srpskog pokreta Dveri i narodni poslanik isto u Skupštini Srbije. Pomoz Bog, Boško. Bog ti pomogu i tebi i svim tvojim gledalcima i drago mi je da sam danas ponovo tu. Dragi gledalci, ja ću pokušati sa redakcijom Srbin Info da organizujem što više ovakvih emisija debatnog karaktera gde će biti okupljena opozicija bilo kog spektra. Zašto samo opozicija? Zato što je SNS i SPS do sada pokazuju da nisu sposobni da u jednom kulturnom ambijentu, pristojnom ambijentu vode razgovore. Kad jednog dana budu sposobni za to, pozvaću i njih. A pošto je Srbin Info bi trebao da predstavlja pre svega pristojnu Srbiju, mi ćemo za sada zvati pristojne ljude, pa kad neko postane pristojen vremenom i njega ćemo pozvati. Što je Aleksandar prvi put u emisiji, mi ćemo Aleksandru prvi sad dati da prvi odgovore na pitanje naše. Pa mene zanima, teo sam inače emisiju da počnemo o Kosovu, ali pošto smo imali jučerašnji govor Aleksandra Vučića, gde je on najavio napokon da će biti izbori, čak i najavio i datum, kakav je vaš komentar i da li mu verujete kad kaže bit će izbori 17. decembra? Da, kod Vučića sve u posljednje neplanirano. Od momenta kad se desilo nasilje i ove majske tragedije, pa sve evo danas od Banjske, pa evo sad ovih izbora, mislim da nije bilo ovoga dole na Kosovu, da ne bi bilo ni izbora sad u decembru, tako da jedno što sam siguran da ono nije planirao. Sve što mu se događa, ovo je iznuđeno, tako da ove ostavke koje evo stižu sad vesti da gradonačelnici i mnogi gradova po Srbiji daju ostavke, što znači da će biti i lokalnih izbora koje će on spojiti naravno i sa parlamentarnim i sa verovatno beogradskim. Jedna iznudica koju se on našao je računa da ovo što mu se dogodilo na Kosovu mu je bolje da ode u izbore nego da se ta tema nekako razvlači, mada on toga ne može da pobegne. On od Kosova i od Srbije koji vlada već 10 godina ne može da pobegne. I zapravo ono što sam rekao još pre, ne znam koliko, nije ni važno, on će sam sebe srušiti. I to će to uradi mnogo bolje nego opozicija. Čovjek koji vlada, na način koji vlada, gde gazi apsolutno osnovna ljudska prava, ustav svoje zemlje, gde je doveo gomilu stranih kompanije od Srbije, napravio švedski sto, a on služi kao konobar, gde se čerupa sve ono što pripada svim građanima zemlje, to su prirodni resursi, gde njegovi Escobari, karteli, imaju šape nad malim hidroelektranama, nad kamenolomima, sva finansijska, sva moć pripada njemu i zapravo sve što se dešava jeste njegov privatan odnos sa njegovim privatnim partnerima od Kosova pa do Gornjih Nedeljica i svega što se dešava. Postavlja se pitanje kakve mi veze više imamo sa tim, jer on radi šta hoće i to je njihov privatan odnos. I sa Radojčićem, i sa kumom Nikolom Petrovićem, i sa Kristoferom Hillom, i sa Rio Tintom, i sa Dandijem. On radi svoj privatan biznis, on vodi svoju privatnu firmu, a to je Srbija, koja je zapravo jedna tempirana bomba i postavlja se pitanje, a šta će se dogoditi kad Vučić ode? Ja ne želim da slutim nikom zlo i nema niko loše da shvati, ali svi smo mi ljudi koji, evo, svako može nešto da se dogodi. Zamislite da danas Vučića više nema. Iz zdravstvenih razloga. Mora da ode. Jednostavno ne postoji. Ko uspostavlja osnovni red i mir u ovoj zemlji? U ovakvoj kriminalnoj organizaciji, na sve strane krimosi, puni ko brodovi, jedno samo zađeš po Dedinju gore, dok narod nema šta bukvalno da jede, preživljavaju ljudi kraj s krajem. Ko uspostavlja ovde red i mir? Ko uspostavlja vlast? Ko privodi poznanje u prava sve one koji su se ogrešili o zakon? Šta se dešava u ovoj zemlji kad Vučića nema? Ako bi se to dogodilo neplanirano, a već sve više i više tih x neplaniranih faktora, to se događa, ja se plašim da ovde
će doći do obračuna mafijaških bosova, a to će povući zemlju u još veće nasilje. Mi još nismo videli ovde pravo nasilje, nažalost, koje se dešava svaki dan. Mislim da mi možemo da budemo sa sigurnošću spremni da će Srbija da liči na Kolumbiju ukoliko se pod hitno ne urazumi i on, jer biti na vlasti ne znači zemlju vući u ambis, a mi smo na ivici ambisa. I zato ovi ljudi kao što je Boško, kao što su svi oni koji pretenduju da ovde vrše nekakvu vlast, imaju po meni jedan osnovni zadatak da smire ljude. Jer ovde imate gomilu besnih ljudi sa pravom i razlogom nahuškanih jedni na druge. Na tome počiva vladavina Aleksandra Vučića. Mi ćemo se suočiti sa gomilom besa i gneva ljudi koji su besni iz racionalnih i iracionalnih razloga. Dakle, onaj ko ovde bude posle Vučića krenuo da čisti ovo, moraće se suočiti sa narodom. I sad na stranu ideologije, neki guraju ka zapadu uporno, neki guraju ka Rusiji, ima tu svega i svačega. Naša obaveza da mi ovde sprečimo se da ne dođe do bukvalno građanskog rata koji se naravno tu visi nam svima nad glavom već čitavu deceniju, mi smo došli dotle. Mnogo je razloga za to, mi ne znamo gde su nam granice, mi ne znamo šta je naše. Od bakra, uglja, zlata, mi ne znamo zapravo čija je ovo zemlja, to je po meni osnovno pitanje, koje nema granice, koje nema vladavinu zakona, koje nema, ne poštuje svoj ustav, zapravo čija je ovo zemlja i čime mi zapravo raspolažemo sa dogovorima. Ja sam siguran da hoćemo da provimo čime ova zemlja raspolaže. Mislim na prirodne resurse, da se jednom za sva vremena reši pitanje poštovanja ustava. Ekološki ustanak je od početka to pitanje koje duboko deli ovde ljude postavio, mislim, na nivo poštovanja ustava. U ustavu jasno piše i čije je Kosovo i čiji su naši prirodni resursi i sve one osnovne, bazične, pravne stvari kojim treba da se bavimo, jer neko nas gura u jednu priču, za neke ustav, nekakva kategorija koja nije toliko bitna, ona je promenljiva, a to rade upravo oni koji nas, za koje je ustav svetinja. Dakle, nevezano za strani faktor koji ovde je, naravno, imao od uvek ogroman uticaj, ako će se neko baviti pitanjima kao što su Kosovo, kao što su litijum, kao što su voda, vazduh i zemlja, ako smo dotle došli, ajde onda da to pitamo narod na referendumu. I to je za mene jedini kriterijum, jedino pravedno rešenje ako dođemo dotle da se mi pitamo čija je ovo zemlja, gde su njene granice i da li mi poštujemo ustav. Ako ga poštujemo, morat ćemo da pitamo ljude na najdemokratičniji način, a to je referendum. Mislim da će i to da se dogodi. Samo prethodno ovde treba da se dogodi mir. Jer mi smo na ivici građanskog rata. Na ulici, rekao sam, nekom kažeš dobar dan, on će te ubije. Da si levo ili desno, ljudi su potpuno poludili, besni, a Vučić upravo to radi. Projektuje mržnju i dalje, svaljuje krivicu na sve, pravi se da ne zna šta se događa na Kosovu, šta se desilo u Banjskoj, a vrlo dobro zna šta se dešava i svi sve znaju. Jedino mi gledamo mandraka koji nas zaluđuje već ovde 10 godina, umjesto da kaže pošteno, brate, desilo se to, to i to, odgovorni su ti, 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 ti. Da sam znao, naravno da si znao, i imat ćemo to i dalje. I sad uvaljuje izbore, jer beži od toga u izbore za koji nismo baš spremni ni mi, a nije ni spreman ni on. Rokovi su kratki, imat ćemo jednu ludnicu od ove izborne kampanje, ja sam u to siguran. Ja samo želim i drago mi što sam ovde s Boškom. Dakle, bez obzira koje kakve političke orijentacije, mi pripadamo istom narodu. I oni kojima to levo desno služi da bi skupili nekakve političke poene i baš ih briga da će narod da zakrvi na ulicama, ti ne rade dobro svome narodu. Ja nikad neću reći za bilo koga da je izdajnik, bez obzira čak i da radi za Vučića, da je izdajnik. Mi pripadamo ovde svi istom narodu, živimo na istoj zemlji, od istu vodu pijemo, istu hranu jedemo, kakvi god da smo, mi moramo da živimo ovde, nastavimo, živimo zajedno jedni sa drugima. Eto, toliko za početak. Boško, isto pitanje, samo uz dopunu, pošto imamo mogućnost tih lokalnih izbora, da li treba opozicija da pristane da budu spojeni i lokalni, i republički izbori, i beogradski izbori, i zbog prakse onda da SNS takav izborni proces lakše kontroliše u svojoj korist u smislu krađe izbora, ili treba ipak da insistira da se razdvoje taj proces?
Ja sam više puta rekao i ponovit ću i kod vas da je za srpsku demokratiju bolje da su izbori razdvojeni. Jer ako imamo sve izbore na svim nivoima u jednom danu, onda se tu uglavnom priča o velikim nacionalnim i državnim pitanjima, uglavnom tu govore veliki nacionalni lideri, ali ne mogu da dođu do izražaja ni pokrajinske teme, ni lokalne teme, ni lokalni i pokrajinski kandidati, jednostavno ti izbori idu u drugi plan. I u ozbiljnim demokratijama uvek su razdvojeni republički od pokrajinskih i lokalnih i svaki od tih izbora imaju svoj samostalni termin jer onda građani mogu da se posvete tim temama i tim kandidatima i da donose odluke na tim nivoima. Ovde se naravno radi suprotno, želeći da se izvuče maksimum iz te izborne kampanje za vladajući režim, da na talasu jeli Vučićevog imena oni pobeđuju na svim nivoima, iako Aleksandar Vučić sigurno neće biti ništa ni u Vojvodini, ni kod mene u Čačku, niti ima uopšte logike da bude u nazivu tih izbornih listi kada uopšte nije kandidat za pokrajinskog poslanika ili za odbornika u Skupštini grada Čačka. Dakle, to su neke anomalije našeg demokratskog i izbornog sistema koje treba ispraviti u budućnosti. Problem je što ovde ne možete da vodite normalan dijalog sa vlašću. Da je ovo normalna demokratska zemlja, mi bismo odavno imali u Skupštini dijalog između vlasti i opozicije da se zajednički dogovorimo koji izbori, kada izbori. Međutim, toga nema. Znači, opet će to biti neka samostalna odluka na osnovu nekog interesa vladajućeg režima, kada to njima i kako najviše odgovara. Ali mislim da što se tiče nas iz opozicije, mi moramo da budemo spremni na apsolutno sve opcije. Znači, tu mi više da se povlačimo, da ćutimo, da kukamo, da bojkotujemo ili ne znam šta, tome slično, ne možemo i nećemo da radimo. Znači, mi moramo da se suprotstavimo ovoj vlasti na svim tim nivoima. I mislim da je tu od presudnog značaja, ne više šta radi Aleksandar Vučić, nego šta radi opozicija. Dakle, ako mi pokažemo jednu vrstu ozbiljnosti, zrelosti, ukrupnjavanja, ujedinjavanja snaga, to može kod birača da izazove pozitivan efekat i da motiviše brojne ljude da izađu na izbore. Da li će to biti dve ili tri kolone, ideološki jasno profilisane, neko je za ovu ideologiju, neko je za onu ideologiju, ali da između sebe imaju neko normalno uvažavanje, pa čak i tehničke dogovore oko zajedničke podrške, odbrani izbornih rezultata od bilo kakve izborne krađe, zajedničko pozivanje birača da izađu na izbore, da glasaju protiv vlasti, a za bilo koga iz opozicije koji im je ideološki najbliži. Dakle, ima tu prostora za tehničke razgovore i dogovore, bez obzira što smo mi, recimo, ideološki različiti ili ćemo izaći u dve ili tri različite ideološke kolone. Dakle, ja mislim da je za ove izbore presudno to pokazivanje naše zrelosti i ozbiljnosti. Da ne budemo više usitnjeni u 20 stranaka, da pola toga ne ostane ispod cenzusa, da se to prelije u mandate onda vladajućem režimu, da ne vodimo neke ratove unutar opozicije, već da se koncentrišemo na vlast, kritiku vlasti i predlog šta ćemo mi uraditi da smo vlasti. Tu je Ćuta, rekao bih, pored većeg dela njegove analize s kojim se apsolutno slažem, pomenuo još jednu ključnu stvar koja je meni isto vrlo dragocena, a to je šta posle Vučića. I mislim da je to iz mog ugla gledano jedno od najvažnijih pitanja. Naravno, važno je kako do smene ove vlasti, a onda kako izgleda vlast posle smene ove vlasti. I tu ja postavljam za mene neke važne crvene linije da nije rešenje smena ove vlasti da bismo se vraćali na neku prethodnu, već viđenu vlast, ideologiju ili ne znam šta. Ja mislim da prosto novi ljudi i nova politika su rešenje za Srbiju. Ja kao takvog nekog novog čoveka vidim i Aleksandra Jovanovića Ćutu ovde prisutno, s kojim se možda neću uvek o svemu složiti. Ali je čovjek autentičan. Nov, ozbiljan borac za zaštitu životne sredine. Ima stvari o kojih se slažemo i oko kojih se ne slažemo, ali to je jedna nova ponuda na srpskoj političkoj sceni, jedna nova generacija, jedno novo lice. To je negde, po mom mišljenju, kvalitet za srpsku političku scenu. Jer zamislite vi da mi ćemo na sledećim izborima, posle više od 30 godina bavljanja politikom i najviših državnih funkcija na kojima se su nalazili, birati između Vučića, Dačića, Šešelja, Rasima Ljajića i da ih ne nabrajam dalje. Znači, oni će se i dalje kandidovati posle 30 godina bavljanja politikom. I dalje će nas nešto ubeđivati. I dalje će prodavati neke fore i fazone i pričati nekakve obećanja. To nije normalno. Dakle, ja zaista smatram da to nije normalno. Da su bili najbolji na svetu, da su najuspešniji državnici u istoriji sveta, zamorili bi se posle 30 godina. Ne bi imali više ni šta da kažu, ni šta da urade, ne bi imali više nikakvu energiju, inicijativu, ideju, kreativnost. Jer to je prosto pitanje i fizičkog i intelektualnog zamora. A nisu bili najbolji, naprotiv. Dakle, da li mi kao narod možemo konačno da presečemo taj začarani krug u kome se vrtimo 30 godina biranja između istih?
I šta sad opet treba biramo između Vučića i Đilasa ili ne znam, između bivše i sadašnje vlasti? Hajmo ljudi malo da to prošaramo, malo da damo šansu nekim novim ljudima, nekoj novoj generaciji političara. Možemo sad da diskutujemo ideološki ko se za šta zalaže. Ali ajde to diskutujemo u jednoj normalnoj demokratskoj atmosferi nakon pada ove vlasti, u nekom normalnom parlamentu, na nekim normalnim debatnim emisijama, na televizijama s nacionalnom frekvencijom, pa neka građani biraju. Neka neko predloži da je za ulazak u Europsku uniju i dalje po svaku cenu, jer ima neko svoje obrazloženje zašto misli da je to dobro za Srbiju. Mi ćemo reći da to nije dobro za Srbiju, da je taj put propao, da treba se okrenuti nekim alternativnim idejama, i ljudi će birati. I to je demokratija, to je sloboda medija i sloboda izbora. A ovo što mi danas živimo ne liči ni na šta i u tom smislu mi moramo da vratimo veru opozicionom biraču da su moguće promene. Sad kad je u pitanju vera opozicionom biraču, ja uvek kad razgovaram sa svojim gledaocima koji su uglavnom opozicioni, oni prvo što zameraju opozicije jeste kako će da mi odbrane moje glasove. U tom kontekstu pitam da li može opozicija da smeni ovaj režim, a bez toga da se suprotstavi tim falangama SNS i bez ajde nekih tuča ili nekog nasilja. Vi ste pričali, čuti o tome, treba da izbegnemo građanski rat. Ali kako izbeći rat sa mafijom koja zna ako će siđe sa vlasti, jedan deo će sigurno završiti na sudovima, neće svi stići da pobegnu za Južnu Ameriku ili bilo gde. Ja bih volio da se ovde pojavi jedan sudija Falcone. Da se pojavi konačno jedna ekipa sudija, advokata, ljudi koji se bave pravom. Znači, jedna ekipa koja će biti prvo hrabra da stane na crtu, jer je vreme da konačno posle 30 godina ovde u ovoj zemlji konačno neko robija zbog pljačke. Ovde 30 godina niko nije odgovarao i odležao zasluženu kaznu zbog epske pljačke koja se svaki dan događa i sve je više i više i više se i ne kriju. Da dokažu konačno poreklo svoje imovine. To što se pričalo i priča se već 20 godina od 5. oktobra, da vidimo mi stričevi, strine, ujne, uža i šira rodbina, lepo na Dedinje, odakle vam novac, sve u redu, ako ste zaradili, ok, ako niste, morat će neko da odgovara. Kad će to da se dogodi, ko će to da sprovede, taj ko bude krenuo u to, proći će isto kao sudija Falcone, imamo posla s takvim ljudima, od izbornih kutija do momenta kad dođe do smene ove vlasti, mi ćemo imati užasan problem, suočit ćemo se sa kartelom. I to nikakva tajna nije i toga treba budemo svesni. Ono što je osnovno, jeste što je sad Boško rekao, zamislite sad razgovaramo na RTS-u. Evo, mi smo sad na RTS-u, nismo u studiju Srbin Info. Normalan razgovor. Sve što u sebi sadrži pojam normalnog, mi smo zaboravili. Jer mi živimo u nenormalnim sredini, uslovima, deca su nam odrasle u nenormalnoj državi, u nenormalnim uslovima, gde misli da je normalno nekom nešto opeljaš i šopljačkaš, otmeš, ako nemaš, a nemaš, a gledaš kako neko to radi i šta je sad. Ko je kriterijum ovde? Kriterijum je da je normalno da nekom nešto otmeš. Kriterijum je da kad ja i Boško sedimo sa Jovanovim ili sa bilo kim od onih tamo njegovih robova, ne možda dođeš u reči, proizvodi nasilje, upadati u reč, u skupštini ti psuje majku, mislim, kako bih ti rekao, dajte da počnemo normalno da razgovaramo, ne moramo da se slažemo, da projektujemo tu sliku, da pokažemo ljudima da mi možemo normalno da sedimo i da razgovaramo. Da li će Boško biti protiv Evropske unije? A da li će biti za neku Evropsku uniju, ali pod nekakvim drugim, kakve to veze ima? Pa narod treba samo vidi, pa nek to o tome oni odlučuju. Ali mi ne razgovaramo normalno, mi smo svi jedni drugima neprijatelji. Mi se gledamo ispod oka jer živimo u uslovima nenormalnim, gde je mržnja, pohlepa, beda i sjaj. Razlike ogromne. To su uslovi u kojoj živimo i u začaranom smo krugu. Kako odbraniti glasove? Kako odbraniti glasove? To je pitanje za nas i nije nam kriv Vučić za to. Mi kukamo da nas kradu već 30 godina. Od kad postoje višestranački izbori, to je pitanje za nas. Potrebno je 20.000 kontrolora da se iskontrolišu sva biračka mesta u Srbiji. Ako mi ne budemo sposobni zajedno, bez ovo što ćemo ići u razdvojenju u kolonama, da obezbedimo ti 20.000 ljudi, onda mi nismo sposobni za to. I ne možemo kriviti da nas Vučić nas krade, to je naša odgovornost i ako se to ponovi, mi ćemo biti odgovorni za to. I ja, i Boško, i svi koji pretenduju ovde da se pojave na izborima,
Dakle, to je posao za nas. I hajde odmah krenemo da radimo na tome, jer to je tehničko pitanje, to je posao, fizički posao, kroz koji treba da prođe neki 20.000 ljudi. Naravno, ne možeš da uspostaviš uvek kontrolu na biračkim mestima, recimo u Brlogu, u selo, na Staroj planini. Ali kako bih ti rekao, ako ne možemo, onda nema, nema kukanja. To je pitanje bilo oko uspostavljanja kontrole na ovim izborima. Kako će ovi izbori da izgledaju u ovim uslovima? Ja zaista ne znam, zato me posebno nervira i ne volim to da pravim neke ugovore o nenapadanju. Pazi, znači da se mi toliko mrzimo da treba da potpišemo da se nećemo napadati. Ja takve budalaštine potpisivati neću. Ja sad kažem Bošku i svima, ja napadati nikoga neću, jer to nisu moji neprijatelji i neću potpisivati ništa što čime ću dokazivati da neću nešto. Zašto bi bilo koga napadao? A to kako će ko prema kome da se ponaša na izborima, ok, nije nam dovoljno što imamo zajedničkog neprijatelja, valjda nam je to cilj da sklonimo ovo zlo. Pa u tome, valjda nam je to dovoljno da idemo zajedno guramo ka tome, a posle konačno 30 godina može, Srbi ne mogu da oslobode svoj javni servis, da se čuje glas i običnog čoveka, da se čuje glas njihovog predstavnika ovde. Mi 30 godina ne možemo da oslobodimo svoj javni servis. To je pitanje za nas. Da ja ne dužim dalje, sad pretpostavljam da je Boško nešto treba da kaže, ja se samo sećam i eto, time ću da završim, one scene na dan bombardovanja 24. marta, prepuna arena, milion bivših radikala, preko noći, puni onu arenu i aplaudiraju Gerhardu Šrederu. Ja tu sliku sam nabio onom Martinoviću na nos tamo. I sad to nije pitanje ni za Vučića, ni za onog Tomislava Nikolića, koji su preštelovali tamo u Ricu. To je takav materijal. To je pitanje za sve nas, kakvi smo mi to ljudi, kakve su naše osnovne moralne karakteristike kad milion ljudi može od one politike da vratimo sve srpske zemlje, preko noći aplaudira Gerhardu Šrederu. To su ozbiljna, duboka pitanja. Ovde nama predstoji moralna obnova, a to nije posao za, pored obnove svega, od zdravstva, školstva, uništenog sistema, svih sistema, nama predstoji se jedno suočavanje sa samima sobom, da se pogledamo mi u ogledalo, u oči da se pogledamo, kaže kakvi smo mi to ljudi. I kakvu to zemlju želimo da živimo? Većina ljudi u ovoj zemlji, bili levo ili desno, želi da živi miran, normalan, porodičan život od svoga posla i da se ne bavi politikom na način da neko nekog mrzi. Nama ovde predstoji ozbiljan posao i pitanje je kako će to ići rušiti Vučića. Istorijski posao, isto koji kad smo rušili Slobodana Miloševića, pa nam je trebalo 10 godina pakla, pa smo ga nekako srušili i mislimo samo da srušimo slobu. Eto, demokratija, sloboda, život se brani svaki dan, bez obzira da li je na vlasti Sloba, Tadić ili Vučić. I svako ko se hvata za ovaj posao sa idejom da jednog dana vrši vlast, više, ako se ja pitam, neće moći, tek tako došao sam na vlast i to je to. Sad se ja pitam, niko me ne kontroliše. Ono što je bitno i time će da završi, ako, kad budemo, ne ako, nego, a desit će se, kad Vučić ode, da nam se nikad više ne dogode. Ni Vesić, ni Šapić, ni Martinović, ni ti svi aveti prošlosti koje mi evo sad iste ljude treba da menjamo. Nakon 30 godina mi menjamo iste ljude, da nam se nikad to ne dogodi, da svako odgovara za ono što je radio i da konačno krenemo se provetri i ta politička scena. Ja imam 57 godina, ja sam ovde da to obavim. Ja bih volao vidim gomilu novih mladih ljudi ovde do koji se bave politikom, da se postave konačno ljudi koji imaju znanje, na prava mesta vode sisteme i od zdravstva, školstva, imamo takve ljude. Naše najveće blago su ljudi i znamo ih u glavu. Evo, jedan od njih je Ratko Ristić. Pa ko ne bi volao da vidi Ratka Ristića na mestu ministarstva, na čelu ministarstva zaštite životne sredine? Ko ne bi volao da vidi sudiju Majića, na primjer? Ja sad predlažem da se bavi ministarstvom pravosuđa. Ko ne bi volao da vidi doktora Milića iz Niša, koji je pokazao da može da napravi sistem gde nema liste čekanja za operacije kukova. Nevezano kakve on političke orijentacije, to je druga stvar, ali ovo su tehnička, menadžerska pitanja da postavimo prave ljude koji su iz oblasti kojim se bave vrhunski stručnjaci na mesta gde se
utiče direktno na život građana. Šta građana baš briga da li je neko levo ili desno gleda, da li taj ko vodi neki resor njemu omogućava da može bolje da živi, da rešava svoje osnovna pitanja, da mu sutra ne dođe nekakav Vučićev, ne znam kakav, pajtos iz inostranstva, kaže šta ti metla sa svoje zemlje, ovdje ispod tvoje zemlje ima zlata. A ti, evo, ja se dogovorio. Tako da to nama predstoji, možda sam ja odužio, izvini, evo sad, pretpostavljam, treba i Boško nešto da kaže. Boško, na isto pitanje, ali samo bi jednu stvar mi jako bitno. Pošto su Dveri doživjeli na svoj koži, što bi se reklo, da budu pokradeni na par izbora, pa znate mehanizme da objasnite narodu gde se najviše to krade, gde se, gde i gde trebalo bi, treba da opozicija spreči krađu. I zanima me jedna stvar, da li imate neku projekciju koliko Vučić postotka može najviše da ukrade? Pitam vas zato što sam ja učestvovao kao medijsko glasilo, pomagao sam crnogorskoj opoziciji 2020. u borbi protiv Milovog režima i onda su mi oni tada rekli, bukvalno kaže, mi sve tri kolone moramo da osvojimo 60% na terenu glasova da bismo dobili jednog poslanika više, jer će nas on pokrasti od 5 do 10%, zavisilo od nekih stvari, ali pretpostavljamo toliko i ako ne osvojimo 60%, nećemo imati jednog poslanika. I tako je bilo, posle su se smenjali, no, 59 zarez nešto je u stvari glasalo za opoziciju sve ukupno, nego zbog nekih mehanizama nisu to, toliko se ni videlo. Pa me zanima da iz vašeg iskustva taj procena koliko će ukrasti i kako sprečiti, znate? Nažalost, imam bogato iskustvo u borbi protiv raznih vidova izbornih nepravilnosti. Naše prvo učešće na izborima, odnosno ulazak Dveri u politiku, bio je te 2012. godine, to je vreme Tadićevog režima, kada smo prešli cenzus tadašnji od 5% i bili najveće iznenađenje tih izbora, ali smo raznim marifetlucima u tadašnjoj Republičkoj izbornoj komisiji, gde je takođe jedna od važnijih uloga igrao Goran Vesić, stari igrač svih vlasti za prljave poslove, spušteni još tada ispod cenzusa. Pa sedite se posle 2016. i borbe sada protiv Vučićeve Republičke izborne komisije i njihove krađe, ne samo jedne, nego tri opozicijone izborne liste koje su pokušali da spuste ispod cenzusa, iako smo prešli tadašnji cenzus takođe od 5%. Pa do Lučana, Dijane Hrkalović u policijskoj stanici, koja rukovodi kriminalnim ekipama i džipovima bez saobraćajnih tablica koji krstare i prete narodu po kućama, bukvalno, i domaćinstvima za koga mora da se glasa, do, naravno, ovih novijih situacija iz kojih bih ja posebno izvukao referendumsko iskustvo i iskustvo poslednjih izbora, gde je moj zaključak sledeći. Tamo gde imate kontrolora na izbornom mestu ili više njih u saradnji unutar opozicije, i ako su to ozbiljni i odgovorni ljudi, ne postoji šansa izborne krađe. Znači, ako ti ljudi od samoga jutra se postave sa svojim stavom, nametnu se da učestvuju u toj kontroli, da od otvaranja do zatvaranja biračkog mesta, zaključno sa brojanjem glasova, imaju učešće da sve to kontrolišu, da vidite kako se povlače oni sa druge strane kojima se to možda ne dopada. Mi smo čak prošli put preko naših ljudi delili zakonske tačke koliko godina zatvora sleduje za kršenje izbornog prava i za bilo kakvu krađu na izborima. Pa ih i na taj način upozoriš. Naravno, problemi su tamo gde nemaš kontrolora uopšte, ili gde ga imaš, a on nije dovoljno savestan, pa napusti ranije ili u više navrata biračko mesto, ne ostane do kraja, ne učestvuje u brojanju glasova, gde ga eventualno neko potkupi, ili ga na razne druge načine pošalje kući, objašnjavajući mu da je on završio svoj deo posla, mi ćemo sami do kraja, što znači da broje glasove bez našeg predstavnika. Dakle, to je ono što smo se na terenu suočavali, da je pravilo problem. A ja znam heroje iz vremena referendumske kampanje, gde je jedan čovjek sam protiv kompletnog biračkog odbora iz vladajućeg režima uspevao da spreči bilo kakve izborne krađe. Dakle, sve je moguće kada je čovjek kvalitetan, hraban, odgovoran i spreman da im se suprotstavi. Oni jednostavno razumeju jezik suprotstavljanja. Kada im se suprotstaviš, tek tad počinju da te poštuju i tek tad stvari ulaze u zakonske okvire. Ako ćutiš, ako se sklanjaš, ako bežiš, ako se plašiš, onda oni naravno gaze i onda zloupotrebljavaju i broje glasove kako oni hoće. I kada niko nije imao priliku ili kada smo imali priliku i to dokazali, to nije nikada procesuirano, da uporedi rezultate sa zvaničnog izveštaja sa onim stanjem u Đakovu. Znači, ako nemate vašeg čovjeka koji je odgovoran i ozbiljan ceo dan,
To je jedan žestok i ozbiljan posao, od 6 ujutru do ponoći možda. Vi jednostavno otvarate prostor da oni koriste duple biračke spiskove, da glasaju ljudi bez ličnih karata, da glasaju ljudi koji uopšte nisu glasali, već da oni ih zaokruže kao da su bili i da ubace njihov glasački listić, da izlaze na teren i da glasaju ljudi po kućama bez ikakve kontrole i mnogo drugih mehanizama, čuveni bugarski voz, sveukupna kupovina glasova. S tim što bih ja, moje iskustvo, posle svega ovoga što sam vam ispričao, najveća izborna krađa je suštinski ona pre izbornog dana. Ta nemogućnost da se čuje opozicija, da se ne čuje glas opozicije, da nemate debatne emisije, da ne možete uopšte da kritikujete vlast ili da predstavite svoj program. Dakle, oni kradu već na medijskoj cenzuri. To je već element izbornih nepravilnosti gde vi nemate uopšte ravnopravan tretman kao izborni učesnici. Znači, to je početak izbornih nepravilnosti, a kraj je kad vam na samom biračkom mestu na izbornom danu još ukradu neki glas, prebace ga iz Dveri u neku drugu, što se kaže, hrpu papira i onda niko to ne iskontroliše kako je završilo tamo, a ne na grupi gde piše Dveri. Dakle, stvar je ovoga puta u ovome čemu smo pričali, u našem uzbiljavanju, organizovanju i da mi obezbedimo sa najkvalitetnijim mogućim ljudima koji će smeti da se suprotstave na terenu toj svakom vidu te izborne manipulacije i krađe. Ja mislim da je to moguće kada ukrupnimo snage, niko to od nas pojedinačno ne može da izvede, da se razumemo, ali kada ukrupnimo snage, jedna kolona, pa druga kolona, pa onda obe kolone opet zajednički da upute te ljude da sarađuju, onda ćete imati na svakom biračkom mestu najmanje četvoro naših članova biračkog odbora. Pa jeste četvoro ljudi. Pa to četvoro ljudi može jedan da izađe na pauzu, može da ruča, može da ode u toalet, može da napusti biračko mesto, ostaje troje. Pa će da ne izmenično to da rade. Znači, već sužavate manevarski prostor vlastima da urade bilo šta na tom biračkom mestu. Naravno da periferna biračka mesta, ona koja su u nekim udaljenim prostorima unutrašnjosti, gde je mali broj birača i gde ne stignete ni da pošaljete kontrolora ili on neodgovorno radi posao, to će se sigurno i dalje dešavati. Ali to je mali broj birača. To je ono što su vam u Crnoj Gori rekli da taj deo ne mogu da iskontrolišu. Znači, prosto neki deo ne možete da iskontrolišete. To bi značilo da imate 20.000 ljudi vojnika. U moralnom i svakom drugom smislu spremnih da se žrtvuju taj dan u toj borbi, da ne pomere se sa tog biračkog mesta i da iskontrolišu sve. Nije realno da će tih 20.000, čak i da su maksimalno obučeni, a treba se potruditi da budu maksimalno obučeni, i to stvarno radimo već u nekoliko izbornih ciklusa sve bolje i kvalitetnije, uvek neko može napraviti neki propust. Ali važno je da podignemo tu borbenu gotovost čitave priče u opoziciji i da koordiniramo oko toga. Da se razumemo, evo, mislim, mi ovde prisutni, vi ste rekli da je ovo debata, da, imamo različite neke ideološke i političke stavove, u različitim smo strankama, poslaničkim grupama, imamo različita mišljenja po brojnim pitanjima. Ali to ni na koji način ne treba da nas preči da sarađujemo oko ovih stvari kao što je odbrana izbornih rezultata. Dakle, pa da sarađujemo i oko nekih stvari oko kojih se slažemo. Primjer radi, ja zaista mislim da je Ćuta, ne znam kako bi se izrazio, ali čovjek koji nema dileme oko nekih ključnih patriotskih vrednosti. Kao što je odbrana Kosova i Metohije u sastavu Srbije ili slično. A da ne govorim koliko možemo da se nađemo i po ovim temama kojima je bilo reči, kao što je ekološki patriotizam, zaštita životne sredine, borba protiv kriminala i korupcije, poboljšanje stanja u medijima, u obrazovanju, u zdravstvu. To su nadideološke teme. Znači, ostavit ćemo na kraju, da li nekom referendumu ili biračima da rešavaju ovo, da li će Srbija u Evropsku uniju ili neće. I tako te stvari koje su najkrupnije i kojima stvarno narod treba da donese odluku. Ali oko ovih bazičnih stvari, pa valjda možemo oko toga da se dogovaramo i pre izbora i posle izbora. A koliko preko Kosova može da se ukrade glasova? Pošto to koriste sve vlasti od vremena Slobodana Miloševića. Mi u stvari nemamo kontrolu kako tamo narod glasa. Svuda gde nemate kontrolora, glasovi se kradu. I to je aksiom. Da. Znači, ključno je da imate kontrolora, što više kontrolora, to bolje. A da li možemo, mene to zanima, da li možemo te glasove sa Kosova da iskontrolišemo ili Aleksandar Vučić automatski dobija 5%, na primjer, biračkog? Pa delimično možemo, zato što i ako bude izmešteno glasanje u Raški ili u Vranju, kako je bilo prošli put, vi imate članove i u tim biračkim odborima. Problem je što su oni nešto namenno napravili te biračke odbore sa manjim brojem članova, pa nisu mogle sve izborne liste da dobiju. Ali neko od opozicije će dobiti i taj onda mora da odradi svoj posao.
a mi treba da budemo u međusobnoj koordinaciji. Dakle, veoma je važno, ja jednu stvar ne mogu jedino da prihvatim i ona je moja crvena linija. Ja ne mogu da budem deo neke buduće vlade koja će, ne znam, da ulazi u NATO, ili će da prizna lažnu državu Kosovo, ili će da uvodi sankcije Rusiji. Znači, ostaću u opoziciji jednoj takvoj vladi. I vlasti, i programu uopšte političkom. Ali ja mislim da je većina građana Srbije za potpuno drugu politiku. I kada ih pitate na svim istraživanjima, preko 80% birača i ekološkog ustanka i Dveri je protiv priznanja kosovske nezavisnosti, protiv sankcija Rusiji, protiv članstva u NATO-u. Dakle, to treba da bude vladajuća politika u ovoj državi i oko toga treba se pravi buduća vlast. I oko ovih krupnih i važnih tema koje život znači. Kako da se preispitaju kupljene diplome i lažirani doktorati? Kako da ti ljudi napuste državnu službu? Kako da se otkrije trag tog kriminala i korupcije? Kako da se oduzme ta nezakonito stečena imovina raznim vidovima zloupotrebe službenog položaja, lopovluka, nameštenih tendera, javnih nabavki i svega drugoga? Dakle, to su teme oko kojih mislim da može da se pravi jedna ozbiljna vlast posle ovih izbora. Ali pre toga mora se napravi ozbiljan rezultat na izborima, a to možemo samo ako pokažemo tu ozbiljnost, ukrupnujući te, po mom mišljenju, dovoljno je dve kolone. Jedna koja, uslovno rečeno, gleda više ka zapadu i u tom smislu je orijentisana ka Europskoj uniji kao nekom svom idealu. I ova druga suverenistička, rodoljubiva, državotvorna, patriotska, koja smatra da Srbija treba da bude nezavisna i samostalna zemlja i da gleda svoje interese, a ne interese Brisela ili bilo koga drugoga. Dakle, i naravno, onda prosto, bez obzira da li za jednu ili drugu kolonu izlazi na izbore, glasa protiv vlasti i onda se neke stvari pomeraju. Vidjet ćemo na kom nivou, republičkom, pokrajinskom ili lokalnom. Dakle, ako zaista ti svi izbori budu sada, a možda su, kako stvari stoje, već u decembru, to znači da mi veoma brzo možemo nešto promeniti u ovoj državi. A koliko su svaki izbori normalni kad imamo kao južno srpsko pokrajinu Kosovo i Metohije gde je s jedne strane okupirane, s druge strane imamo korajući rat? Neću vas pitati šta je bilo, jer manje više niko od nas i ne zna šta je dole bilo. Ali kako u takvom kontekstu, koje je rešenje onda može opozicije da ponudi pa da nemamo novog Vučića ili novog Miloševića? Jer to su ljudi koji su smatrali da samo oni jedine mogu da rešavaju pitanje Kosova i Metohije, niko više. Prvo, koja kontrola izbore? Da, da. Okay. Mi nemamo vremena više. Dakle, ja evo sad Bošku kažem i ovim tvojim gledalcima i svima, i to ću tamo reći i ovim svim kolegama, dajte se skupimo u kojim to ljudima raspolažemo. Znači, mi već odavno smo morali da znamo ko su ljudi, koliko ih ima, na kojim biračkim mestima i da to do odmah radimo na tome. Mi vremena više nemamo, ako bude izbor u decembru, dakle mi moramo da znamo ko su nam ljudi, na kojim pozicijama to ovo što pričamo o kontroli završavamo. To je zajednička stvar. To nikakve veze nema ni sa kakvim ideologijama i kolonama. Ajde to odmah da krenemo da radimo. Mi za to vremena nemamo. Što se tiče ovog, ja sam bio klinac, mislim bio sam mlad, 90. godina. Pa od kad znam za tebi, tad su krenuli slobodni izbori, slobodni, po zasima navodu. Od kad je Sloba raspisao prve više stranačke izbore, tu se krade s Kosova. I dan danas se mi mučimo s istim pitanjima. I danas se mi mučimo s pitanjima slobodnih medija, RTS. Mi ništa rešili nismo. Mi smo samo međuvremeno odrasli, neki su je omatorili, rodili su neka nova deca i jedini rezultat svih tih naših priča, to je politika, kogod je levo, desno i tako dalje, jeste da nas za 10 godina, zadnji popis je bio 2011. godine, koliko se sećam, za više, skoro nešto više od 10 godina, mi imamo 500.000 više umrlih nego rođenih i 500.000 naših građana koji su otišli odavde. Znači, mi za 10 godina imamo 1.000.000 ljudi manje stanovništva, opustošeni čitavi prostori bez ljudi. I šta god mi sad radili, mi ako to ne zaustavimo, džaba nama cela ova priča o svemu, mi ćemo za 50 godina biti narod u rasejanju i nas ovde neće biti. Ako to ne zaustavimo, mi smo džabe bavimo ovim poslom. To je naš osnovni problem. Zašto ljudi idu odavde? Ne zbog gladi i zbog veće zarade u Nemačkoj ako vozi kamion. Ok, on ide zbog nepravde. Zbog nepravde ljudi odlaze odavde. Pogotovo oni koji su, deca koji su završila velike visoke škole, koji imaju zanat, znanje i tako dalje,
ostali bi oni ovde. Nije stvar u 1000 evra više manje, nego ne žele da vide nepravdu, se neko pljačka. Niko ne želi više ovde da živi. Jer je ovde kriterijum smrt, a ne život, jer se ovde ogromna zarada i sva ova pljačka vrti oko neoko života, ne nažalost, oko smrti, imamo destrukciju na sve strane. I to ja to tako posmatram. 30 godina se mi bavimo biračkim spiskovima. Aj to završimo, te posle, što ne dogodi. Prošli put, nakon izbora, prvi put sam otišao tamo, i tad sam i vidio prvi put Dragana Đilasa. Skupili smo se svi kod njega. Sećaš se. I desnici, ali svi koji su bili na izborima. U Beogradu opozicija uzela 70.000 glasova više nego Vučić. I sam gore vidim neka atmosfera, vi još niste bili, vidim ono koje proglašava mi pobedu. Kaže Đilas, pa crko nam softver, da idemo u prebrojavanje. A znamo da su nas pokrali. Pa ko nam je kriv za to? Dakle, aj se skupimo svi koji vodimo te pokrete i stranke u skupštini, odmah da se skupimo, da imamo kojim ljudima raspolažemo i da završimo posao, krenemo ovaj posao oko kontrole izbora, da to radimo zajedno. Što se toga tiče? Ovo, da će se ti glasovi iz Kosova tamo prilivati, pa dole, ja to stvarno ne znam i ne mogu time da se bavim više. Ja gledam kako mi da se izorganizujemo, da izađemo ovdje, mi vremena nemamo, evo ga, raspisao izbor u decembru. Ovo će biti jedna vrlo brza kampanja, koliko ima do izbora, nešto više od 2 meseca, ne znam kada će ih tačno raspisati, ali 2 meseca ima za kampanju i da gledamo da mi ovo sklanjamo. Kako god Boško imao svoju priču političku, ja, bilo ko, ajde mi ovo da sklonimo konačno. Jer to su ljudi, ne znamo se mi Vučiću od juče, ne znamo se mi Martinoviću i sva ta ekipa od juče, mi se znamo iz 90-ih, druže. Znamo se. Znamo kad si gasio jedan za drugim medije sve. Znamo kako su prolazili ljudi tada koji su govorili, imali, bili slobodni da kažu šta se radi, pa isto koji ovi danas. Koje razlike između onih novinara koji su streljani na kućnim pragovima i čoveka ovog iz Grodske, kako se zove ovaj novinar? Živog zapališe, brej. Jovanović. Koje razlike? I to će da, ništa mi nismo odmakli od 90-ih. Ajde da se konačno izmestimo iz tih 90-ih, krenemo da otvorimo, da počnemo da dišemo, počnemo da živimo. Ovo je zemlja koja, ja sam siguran, ako ništa drugo može da prehrani svoje stanovništvo. Mi u ovom trenutku imamo na hiljade gladne dece. Imamo na stotine porodica koje žive bez struje. Da li je moguće da mi oko toga ne možemo da se dogovorimo? Ova zemlja je hranila ljude i narod kad su bili bre ratovi preko Albanije prelazi, pa su ljudi se neko prehranjivali. Sad bukvalno imaš ljude, ja gledam kod mene, biju se za kontejner. Je li moguće da mi ne možemo prehranimo svoju decu? Je li moguće da mi ne možemo da obezbedimo svoju deci besplatne udžbenike? To je Srbija koja mora počne od početka, ono malo pre sam rekao, da se pogledamo svi zajedno u oči, da se oslobodimo svi svojih nekakvih razlika koje u suštini nisu ni tolike i da počnemo da krenemo od početka, od bukvalno od nule, jer mi se odmakli, mi samo vrtimo nazad. Hajde, pošto ću te malo izbjegao to pitanje oko Kosova, rešenje za Kosovo, jel može opozicije da ponudi, jel šta trebamo da uradimo pa da i Kosovo bude deo Srbije? Šta može opozicije da ponudi? Izvini, nisam ništa izbjegao, možda nisam mislio na glasove, da sprečemo krađu glasa. Ja sam mislio i na pitanje, ajde, ako možeš kratko, je li ima neku plan opozicije za Kosovo? Ja se izvinjam, Boško, nismo se razumeli, da budemo načisto. Ja sam razumeo da kako da sprečemo krađu glasova, da je to bilo pitanje. Da, ne, ne, nego mene zanima i to, da li ima opozicija nešto da ponudi o Kosovu, pošto sve vreme monopolizuje i Milošević, a i sad i Vučić, i oni imaju samo rešenje. Je li ima neko rešenje za Kosovo? Oko pola Kipra je oteto. To je fakat. I nije, samo znamo primjer Kipra. Pola Kipra nije pod kontrolom države Kipar. Jer su Turci koje 70-i neke, kad je to bilo, četvrte, jednostavno uradili isto ono što su uradili praktično i NATO nama. I drže to pod kontrolom. Pa priznate ta država? Da je ta država u Evropskoj uniji. To sve što sad, kao mi sad uslovljamo i tako dalje. Dakle, ne priznati, a kako će biti
u budućnosti mi to ne znamo. Na naše je samo da mi poštujemo svoj ustav i da sve uradimo da nekako taj narod oleje, nastavi da živi, jer nije samo narod na Kosovo, jer nama se Kosovo dešava i u Gornjim Nedeljicama. Ako dozvolimo Rio Tintu da sprovede to što se dogovorio sa Vučićem, desit će nam se isto to. Čišćenje naroda, egzodus naroda sa jednog prostora gde još uvek ima života, gde još uvek ima ljudi, to koji nas hrane, koji se dominantno bave poljoprivredom. Koja je razlika ako odu, ako se rasele Srbi sa Kosova i ako odu ljudi iz Gornjih Nedeljica? Rezultat je isti. Vi beže od rata, vi beže od jednog drugog neprijatelja koji se zove Rio Tinto. Nama sledi isti scenarij. Nama se Kosovo događa i potencijalno svuda u Srbiji, tako da što se tiče rešenja za Kosovo, držati ovaj status, ne priznavati Kosovo, a kako će se dalje odvijati stvari između svetskih sila, to ćemo videti, to smo gledali kroz istoriju. Eto, to je što se mene tiče rešenje, držati se našeg ustava i ne odustati od toga. Oni ko misli drugačije, morat će pitati narod na referendumu. I samo da kao dopuno osim rešenja, da li smo sa migrantskom krizom dobili sar Kosovo u celoj Srbiji? Pa nema sumnje da će nam se migrantska kriza obiti o glavu zbog jedne potpuno katastrofalne migrantske politike aktuelne vlasti koja nije obezbedila naše granice, zbog ogromnog protivzakonitog ulaska na našu teritoriju mimo graničnih prelaza, bez dokumenata, lica od 18 do 30 godina, bez ikakvog identiteta, uglavnom mladih muškaraca, vojno sposobnih. Dakle, ušli smo zaista, evo pre neki dan zvanično, to je saopštio mađarski premijer Viktor Orban, su i pucali na zajedničke patrole srpske i mađarske policije na srpsko-mađarskoj granici, što znači da ulazite već u ozbiljan rat sa migrantskim bandama koje tamo funkcionišu i koje maltene su izdvojile neke delove teritorije Subotice koje su pod njihovom kontrolom i gde niko ne sme da zađe i gde su naoružani i gde policija s vremena na vreme interveniše i nekog od njih privede, uhapsi, a da zapravo se ništa tu suštinski ne menja, zato što je njihov ulazak u našu državu i dalje praktično slobodan, zašto krijumčari ljudi i dalje krijumčare migrante preko granica i niko za to ne odgovara, a očito da postoji podrška i u redovima policije i u svakom drugom nivou ovoga sistema koji to dozvoljava. Dakle, to svakako može da bude ozbiljan problem i već je problem onim gradovima koji osjećaju posledice migrantske krize. Vi imate druge gradove u Srbiji gdje nema migranata i oni vjerojatno se pitaju o čemu ja sad pričam. Ali ovo o čemu ja sad pričam odlično razumeju građani Subotice, Sombora, Obrenovca, Šida, Pirota i da ne nabrajam sve druge gradove koji su se sučelili sa migrantskom krizom i znaju da je to već i bezbednostno problematično za njih i njihovu decu, njihove porodice. Znaju da su bacane bombe na kuće u subotičkom regionu i međusobni obračuni migranata i sve drugo što iz toga može da proistekne. Dakle, ozbiljan problem koji je, nažalost, potpuno zapostavljen u našoj javnosti i za koji bi moralo takođe da bude organizovana posebna sednica Narodne skupštine da se potpuno preispita odnos prema migrantskoj krizi. Ali mi nemamo sednicu Narodne skupštine ni u Kosovu i Metohiji nakon nekoliko izgubljenih ljudskih života na severu Kosova i Metohije. Dakle, danas, kada naša vlast obećava to mesecima i naravno laže kao što to najčešće čini, hoće da traži vanredno zasedanje Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na temu Kosova i Metohije. Ja im postavljam pitanje, kako tražite sednicu Saveta bezbednosti, a nemate sednicu Srpskog parlamenta na temu Kosova i Metohije, na temu bezbednostne situacije na Kosovo i Metohije, na temu šta možemo da uradimo da zaštitimo srpsko stanovništvo na Kosovo i Metohije, na temu francusko-nemačkog sporazuma o priznanju lažne države Kosova koji forsirate i koji nas je kao i vaša politika za ovih 11 godina doveo u ovu situaciju. Jer svega ovoga definitivno ne bi bilo da Srpska napredna stranka nije došla na vlast sa idejom potpisivanja različitih briselskih sporazuma i povlačenja države Srbije sa severa Kosova i Metohije. Jer to stalno ponavljam i to ljudi zaboravljaju. Do dolaska Srpske napredne stranke na vlast, niti jedan pripadnik albanskih specijalnih, ja ih nazivam terorističkih, a oni sebe zovu policijskih snaga, nije bio prisutan na severu Kosova i Metohije. Danas vršljaju celim severom Kosova i Metohije, imaju više baza, maltretiraju, hapse, prebijaju, ubijaju, evo ovih dana i ubijaju,
A ne radi se ni o kakvim regularnim policijskim jedinicama, nego terorističkim bandama separatista iz Prištine, koji su, zahvaljujući dogovoru s ovim režimom, zaposeli i sever, koji do dolaska Srpske napredne stranke na vlast nisu imali pod svojom kontrolom. Dakle, ko je odgovoran za to? Jedna loša politika prema Kosovu i Metohiji koja mora da se menja. I mi smo u mnogo dosadašnjih nastupa i u parlamentu i na protestima i na raznim drugim načinima rekli koja je to politika. To je politika koja jednostavno vraća temu Kosova i Metohije iz Brisela u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, koja traži saveznike u Rusiji, u Kini i svim drugim zemljama, a više ih je od pola na ovome svetu, koje nisu priznale kosovsku nezavisnost, koja vraća ministarstvo za Kosovo i Metohiju, koja pre svega obnavlja srpske institucije, najpre na severu Kosova i Metohije, tako što tamo raspisuje naše izbore, tako što tamo funkcionišu naše opštine, naša civilna zaštita, naša prosveta, naše zdravstvo, naše pravosuđe, sve ono što je u najvećem delu ova vlast predala separatističkim vlastima u Prištini, treba obnoviti. Dakle, to je jedina moguća politika, a naš završni cilj je reintegracija Kosova i Metohije u puni ustavno-pravni poredak države Srbije. Jer je besmisleno da Albanci imaju drugu državu na Balkanu. Oni već imaju svoju matičnu državu Albaniju. Koja je logika druge albanske države i formiranja velike Albanije kao bezbednosne pretnje, ne samo za Srbiju, nego i za druge zemlje gde su albanske nacionalne manjine separatistički orijentisane, to su i Crna Gora, i Severna Makedonija, i Grčka. Dakle, ko stoji iza tog projekta koji je najveća bezbednosna pretnja u ovom delu Evrope u ovome trenutku? I možemo li mi da se organizujemo, da nađemo saveznike i ovim pomenutim zemljama i u drugim zemljama, među pet članica Evropske unije koji nisu priznale Kosovo, među zemljama BRICS-a koje su najveće svetske sile, da sa njima tražimo upravo tu vrstu podrške za reintegraciju Kosova i Metohije u puni ustavno pravni poredak Srbije? A šta je alternativa? Da sve prihvatimo što nam dolazi iz Brisela, da se odreknemo Kosova i Metohije, da pristanemo francusko-nemački sporazum o priznanju lažne države Kosovo, da sam naš narod izbegne sa Kosova i Metohije. Šta je alternativa? Kuda vodi politika Aleksandra Vučića? Ali kako privući Albance da prihvate tu priču? Pa znate kako, moj odnos je tu veoma, rekao bih, normalan. Znači, albanska nacionalna manjina koja živi u Srbiji, računajući i južnu srpsku pokrajinu Kosovo i Metohiju, treba da ima sva prava zagarantovana nacionalnim manjinama svuda u svetu. I što se tiče Kosova i Metohije kao južne srpske pokrajine, naš ustav predviđa i suštinsku autonomiju za taj deo naše države i sve to je nesporno. Šta je sporno? Pa sporan je separatizam i terorizam. Dakle, ako neko misli da odvaja delove naše državne teritorije, da vrši terorističke akte, to je problem. To bi za svaku državu na svetu bilo problem. A nije problem dati odgovarajuća ljudska i manjinska prava jednoj nacionalnoj manjini, kao što i svim drugima, u svim drugim delovima Srbije, nacionalnim manjinama smo već ta prava dali. Daćemo i Albancima, ali ne možemo im dati našu teritoriju. Za drugu albansku državu i za formiranje Velike Albanije. Ne, mene zanima pod kojim ajde uslovima i pravilima bi mogu Albanac da bude premijer i predsjednik Srbije. Da li po onim makedonskim, ne on po automatizmu, zato što je Albanac, ili bi mogao po nekim drugim pravilima? Albanci, ako su lojalna nacionalna manjina u ovoj državi, kao i sve druge nacionalne manjine, su deo našeg demokratskog poretka, učestvuju na izborima, imaju svoje predstavnike u parlamentu, samim tim mogu da budu i u opoziciji, mogu da budu i u vlasti, u zavisnosti od dogovora sa različitim političkim opcijama većinskog naroda. I šta je tu sporno? Onda bi po tom osnovu, u zavisnosti od broja glasova i uticaja u toj nekoj vladajućoj većini, verovatno imali i nosioce najviših državnih funkcija. Ali ne po nekom severno-makedonskom ključu gde bi nas neko ucenjivao da mi nešto moramo i ne znam ovde nam arbitrirao kako treba ova država funkcioniše. Pa izvinite, da li to tako funkcioniše kod vas? U Francuskoj primjera radi. Ili su u Francuskoj svi Francuzi? I svi moraju da govore francuskim jezikom. I nema prava ni na kakve autonomije manjinske i ne znam kakve separatizme. Pa čekajte, ako to nema pravo kod vas, pa što to nudite nama? I vi Francuzi i vi Nemci. Aj prvo vi primenite francusko-nemački sporazum kod vas. Ili primenite ga ovdje na Balkanu. Evo, primenite francusko-nemački sporazum na Republiku Srpsku Krajinu u Hrvatskoj. Dajte mogućnost da Republika Srpska Krajina bude nezavisna od Hrvatske. Dajte Republici Srpskoj tu mogućnost da bude nezavisna od Bosne i Hercegovine. A to ne može. A može kod nas u Srbiji da se odvaja albanska nacionalna manjina i da pravi separatističku svoju tvorevinu na prostoru naše države. Pa čekajte, dokle ti dupli standardi? Znači, mi se protiv toga borimo, a nemamo nikakav problem sa albanskom nacionalnom manjinom kao
i svim drugim manjinama koji žive u Srbiji, ako su lojalni građani države Srbije, moraju imati sva prava koja moraju biti zagarantovana i mi kao većinski narod to moramo da garantujemo. I ja sam nekoliko puta o tome govorio, mi smo podneli predlog deklaracije u Narodnoj skupštini za izražavanje posebne počasti građanima Srbije koji nisu Srbi, a koji su dali svoj život za Srbiju. Pa ste, koliko je to važna stvar? Znači, velike patriote koji nisu Srbi, nego su pripadnici nacionalnih manjina, su kroz našu istoriju, računajući i ove otadžbinske ratove od 1991. do 1999. dali svoje živote za državu Srbiju. Pa znate koliko to mi kao većinski narod moramo da poštujemo? Čak, usudio bih se reći, više nego žrtve iz našeg naroda. Iako to možda deluje kao prejaka reč. Zato što to govori koliko su ovi ljudi doživjeli državu Srbiju kao svoju. Koliko su lojalni građani, iako pripadaju nacionalnim manjinama, iako nisu Srbi. Pa čekajte, zar to mi ne treba da cenimo? Znači, ja to potpuno tako postavljam kao stvari i što se tiče mene lično, ili Srpskog pokreta Dveri, ili nas Srba, mi moramo da poštujemo svaku nacionalnu manjinu, svako lojalno građanina Srbije i da garantujemo sva njegova prava. Ali ono sa čim ne možemo da se složimo i pomirimo, to je separatizam i terorizam. U bilo kom delu naše teritorije. Sad u poslednjem segmentu me zanima, Aleksandar Vučić je počeo, tako reći, svoju predizbenu kampanju tako što je, kad su u pitanju ekonomske teme, narodu Srbije ponudio parizer. Šta nudi vaša opcija kad su u pitanju ekonomske teme? Nudite makar šunku ako ne možete pršut. Da. Da, parizermen. Da, Ace Parizer, kako iz Miloštica. Da, parizermen beži u taj populizam i ovi njegovi klovnovi koji se motaju po praznim marketima, po Maxiju, kao kupuju, a nigde naroda. Što nađeš lepo kad je narod tu sa tim penzionerima, ili što suočiš sa tim građanima, najstarijim našim, kojima daješ neke povišice. Moja majka je profesor u penziji. Prima 57.000 penziju, radila je svoj pun radni staž i tako dalje. Ona kad, kao i svaki penzioner, kad dođu računi za komunalije, to prvo plati. Onda plati lekove i njoj u stanu od 50 kvadrata ostane nekih 20.000 dinara za sve ostalo. E sad, to je dobra penzija po Vučiću. U sve te povišice i tako dalje. Znači, Srbijom bukvalno hara glate. I to nisu nikakve puke statistike. 2 miliona na ivici gladnih, 500.000 ispod granice gladi. Iskorenjivanje gladi, to je posao svakog ko se bavi politikom pod jedan. Iskorenjivanje gladi. To se vrlo lako radi preraspodelom, pravednom preraspodelom novca, da se javna preduzeća i svi oni koji ih vode, koji su popljačkali, da se lepo otme od bogatih i da se da siromašnjima. To rekao Robin Hood. A ovi idu obrnutom logikom. Samo što se Kosova tiče. Ja znam kad je Vučić došao tu da se bavi kao premijer i tako dalje, njegova prva rešenja za Kosovo bila podela. Sam ja u pravu. I to sam mu i rekao. Pa odustao od toga. Imao posla sa čovekom koji sad ne da, a bio za podelu, a onda dao sve institucije, uveo naše ljude, pristao da se zakune na ustav Kosova i tako dalje. Mi ovdje to ne treba više s njima da se bavimo. Mi sad ovo čime treba da se suočimo, jesmo mi, a ne Vučić. Ovo što smo rekli, kontrola biračkih mesta, mi ovo sklanjamo. I mi ako sad ne uradimo na tome da se to menja, plašim se da mi nećemo imati vremena da uradimo to, više nikad nećemo imati prilike za to. Pritom, ne mislim da ćemo mi da će rezultat posle ovih izbora biti odmah promena vlasti, ali ako uspemo da Vučića svedemo na nekak broj njegovih poslanika gde on ne može da kontroliše većinu, onda ćemo imati prilike da vidimo i Dačića koji će opet da traži nešto i tako dalje i ne dozvoliti da se desi ono što se desilo. Da se reinkarnira SPS, da se ne reinkarniraju neki drugi, da bi se pravi neke kombinacije, da se Vesić ponovo pojavi kao Demokratska stranka, Šapić kao i tako dalje. Ali ono što bi za mene bio uspeh jeste drastično slabiji rezultat Aleksandra Vučića i te koalicije na ovim izborima, da budemo negde tu, pa da vidimo. To već menja sliku i drugačije
i drugačije bi se i mi osjećali da se konačno vidi da on nije toliko jak, ta njegova najmoćnija partija u Evropi koja broji 700.000 članova. To je balon od sapunice. To se sve svodi na to ako neko radi u javnom preduzeću, ja ne znam koliko ljudi je zaposleno u javnom sektoru, to su stotine hiljada ljudi, to je jedna plata u porodici, to su potencijalna 3-4 glasa. Ako recimo moja žena radi u preduzeću koje vodi neki direktor i napiše nešto loše na fejsu o Vučiću i toj politici, odmah preti otkaz. Znači, strah od dobijanja otkaza, od toga da će jedna porodica ostati bez tih 50-60 hiljada dinara, koliko je prosek tih plata, od čega će da hranim tu decu? Na tom strahu počeo je režim. To je kula od karata, to je balon sapunice, to će da se preko noći nestane, isto koji je sloba, bio mnogo moćan, pa šta, u šta se to pretvorilo, da se ne dozvoli samo da ti isti ljudi nekako se denu posle ponovo, da vam se ne desi to. To je odgovornost i moja i Boškova. Postraci. Apsolutno. Nemam više što ima, traži Informer, ona trovačnica na svim kioscima, u javnom prostoru. Najstrašnije što oni nešto gaze preko ljudi, što možeš čuješ za njega i za mene svašta. Nego što to emituje otrov. Svaki građanin dobije dnevno svoju dozu otrova da bi mrzeo neko ko drugačije misli. To s tim mora se prekinuti. Da, lustracija. Nema više da traži u javnom prostoru ni Krstić, ni Marić, ni Mitrović, ni ovaj Vučićević. Da se ja pitao, to odmah sutra nema, ne postoji. To se obećavalo, to se nije desilo, nije se desila pravda. I da ne pričamo mnogo, ja mislim, deki, da su sve reči i ovi Boško ovde za ovih 20-30 godina ispričane, da je vreme za dela, da svako ko želi svoje zemlje dobro, da krene, da uradi sve što je do njega, da se oslobodimo ovih nesnošljivih. Za početak, evo, možemo da iskontrolišemo ta biračka mesta, da mi to menjamo, a posle toga slobodni izbori, slobodno RTVS, pa svako ne kandiduje svoje ideologije i politike, da se konačno dogodi to. I ja želim, evo, Boško, se zahvalim što mi pričamo, da bi ljudi videli, mi pričamo normalno, da mi nismo neprijatelji, čak i oni koji glasaju za SNS, ti ljudi kojima se gura svaki dan u glavu taj otrov, da misle i o Boško i o meni, da smo izdajnici, da smo ovi ovakvi, onakvi, to nisu naši neprijatelji. Mislim da treba se posvetimo njima, da ljudi shvate da kad promenimo Vučića, da više niko neće da je gura ni u autobuse na silu, niće ih iko više pretiti otkazima ako bilo šta loše kažu ili imaju bilo kakvo drugačije mišljenje od bilo koje vlasti. To da znaju, mislim da se treba posvetimo njima. Ogroman je broj razočaranih tamo, mislim da treba da razumemo te ljude i da shvatimo da su i to deo ovog naroda, to nisu neprijatelji, bez obzira što glasuju za Vučića. Samo kao dopunu isto ekonomsko pitanje, nego pošto u vašoj stranci imate i narodni poslanik koji se pogotovo kao Milovan Jakovljević bave poljoprivredom i stalno i donosi te informacije sa terena, da li može srpsko selo da prežive kao još jedan mandat Aleksandra Vučića? Pa sve što je domaće i domaći ekonomski interes teško će preživjeti još jedan mandat ove vlasti, jer je ovo vlast koja je bukvalno državu stavila u funkciju stranih finansijskih interesa, stranih banaka, stranih firmi, ne samo kroz subvencionisanje stranih firmi koje ovde dolaze, već bukvalno stavljanje svih državnih resursa u njihovu funkciju. Dakle, rasprodaje države, pravljenja za njih besplatnog gradskog građevinskog zemljišta i komunalne infrastrukture, smanjenje ili odustajanje od poreza za njih, nenaplaćivanje ekstra profita koji ovde prave, primjer radi banke ili trgovinski lanci, tako dalje, tako dalje. Dakle, prosto ovo je država koja je odnosno vlast koja je pretvorila ovu državu u neku slugu stranog ekonomskog interesa i to je prva stvar koja mora se menja. To vam je odgovor i na ekonomsko pitanje. Dakle, kada sam nedavno bio na protestu prosvetnih radnika, jedan profesor je rekao jednu lepu misao, nude nam pileći parizer, ali mi nemamo pileći mozak.
Dakle, mi treba valjda da skapiramo da sva povećanja plata i penzija su manja od povećanja inflacije koja je u međuvremenu bila. Da je skok cena osnovnih životnih namirnica ogroman, skok cena lekova, komunalija, zakupnina stanova, gorivo, koje je najskuplje apsolutno u regionu. 154 dinara u Severnoj Makedoniji, 211 u Srbiji. U čemu je razlika? U pljački, na akcizama i na PDV-u i na svemu drugome. Sada imate 1. oktobra novo povećanje akciza na gorivo, novo povećanje struje, novo povećanje gasa, imat ćete odmah nakon toga i novi skok svih osnovnih životnih namirnica i cena uopšte. Imat ćete, dakle, nastavak i novu inflaciju. To ne može da se zaustavi ovim merama koje ova vlada u funkciji stranih ekonomskih interesa radi, već isključivo potpuno drugim merama. Podrška domaćoj privredi, poljoprivredi, vaučeri, besplatni vaučeri za kupovinu osnovnih poljoprivrednih proizvoda domaćeg proizvođača, da sve državne institucije, sve državne firme imaju obavezu da nabavljaju robu od domaćih proizvođača u vremenu krize. Nešto što mi nazivamo antiinflaciona kompenzacija, da se građanima koji su socijalno ugroženi mora nadoknaditi ovo što su izgubili inflacijom, nekom vrstom direktne podrške, ne bacanjem para iz helikoptera što radi ova vlast, pa daje i onima kojima treba i onima kojima ne treba. To je primjer najbolji, su upravo penzije. Pa ne možete povećavati isto i minimalnu i najveću penziju. Jer kad povećavate isto, onda ona minimalna penzija je povećana za 500 dinara, a ona maksimalna za 5000 dinara. A da li je to pravedno u ovom vremenu? Vajda ona minimalna treba da bude povećana za 5000 dinara, a ona maksimalna za 500 dinara. Dakle, moramo da uvedemo malo te socijalne jednakosti, moramo da se, da tako kažem, okrenemo domaćem ekonomskom interesu, domaćem preduzetniku, socijalno ugroženim kategorijama stanovništva, podrška mladima, podrška siromašnim porodicama sa decom, podrška osobama sa hendikepom, podrška seljaku. To je jedna od ključnih tačaka našeg programa. Znači, mi moramo jednostavno stavimo u funkciju proizvodnje hrane i zaštite interesa domaćeg seljaka, odnosno na ovu stranu konkurenciju koja uvozom po dumping cenama jednostavno ubija konkurenciju domaćeg proizvođača. Pa čekajte, kad ćemo, čija je ovo država? Je li ovo država stranih banaka i stranih kompanija, ili ovo naša država? Pa ako je naša, onda treba da radi u interesu naše privrede i naše poljoprivrede. I to je cela ekonomska priča. Nema tu nikakve velike ekonomske filozofije. Jednostavno država sve što je do sada radila u korist stranaca, od sada radi u korist domaćeg privrednika i poljoprivrednika. I to je rešenje za najveći deo ovih ekonomskih, a onda samim tim i socijalnih pitanja. I to je važno, i sa tim želim da završim, pošto je kraj emisije. Nije dovoljno samo da kritikujemo Vučića i da se bavimo aktualnom vlašću. Moramo da ponudimo alternativu. Moramo da kažemo šta ćemo mi uraditi kada dođemo na vlast. Moramo da pokažemo čemu je naša politika različita, bolja, kvalitetnija, koja konkretna rešenja nudimo u različitim oblastima. Šta bismo radili u prosveti? Besplatni udžbenici, 20.000 dinara za svakog đaka 1. septembra, 1.000 stanova za zdravstvene i prosvetne radnike na godišnjem nivou u kojim država potiče ta dva važna zanimanja, odnosno profesije. Dakle, moramo da izađemo sa konkretnim idejama koje će onda kod građana izazvati efekat da se opozicija uzbiljila. Čekajte, ovi ljudi su sada spremni za preuzimanje vlasti. I to je najvažnija poruka koju sam ja evo i počeo i završavam emisiju sa tom idejom. Građani traže jednu ozbiljnu, jaku, ukrupnjenu, snažnu, jedinstvenu opoziciju. Da li će ona biti u dve kolone? Jesmo ideološki različiti? Jesmo, to svi znaju. Idemo u dve kolone. Svako neka vozi svojim putem, a u zbiru da izvučemo maksimum i da smenimo aktualnu vlast. Nešto samo ovo pitanje koje postavljam, to je svima ću postavljati u debatnim emisijama. To moji gledalci pre svega tražili, da od svakog gosta postavim kratak odgovor. Mi treba samo da li vas kontroliše neki strani ambasador, odnosno da li ste ikad imali neke odnose sa Aleksandrom Vučićem, on vama novac, vi njemu podršku. Ja sam samo jednom bio pred izbora kod francuskog ambasadora Košara i više nikad nisam bio na prijemu ni u jednoj stranoj ambasadi. Vučića sam prvi put 2017. presreo na ulici kad smo branili Toplodolsku reku, isto kao i Brnabić, kad je bila gore kriza oko Rakitske reke. Nakon toga nas je primio mene i Staroplanince i Ratka Ristića, pa nam je obećao da će to da završi. Taj problem se nije rešio mirno. Mi smo razvalili ono tamo u Rakiti. Naterali smo
lokalnu samoupravu grad Pirot, da odustane od malih hidroelektrana. Time smo bukvalno spasli Planinu da ne ostane bez vode. Što se tiče bilo kakvih razgovora s Vučićem, tu ima različitih mišljenja. Ja na razgovore s Vučićem ne idem. Ako hoće da razgovara, pristao bi da razgovara s njim samo ako ovako uključena kamera, uživo, pa nek narod vidi šta je ko rekao, a ne da se prepričava posle u različitim verzijama šta je ko govorio. On će nas zvati sad verovatno na konsultacije, svako nek vidi da hoće da ide na pregovore, razgovore oko ovih izbora, oko bilo čega, ja s Vučićem ne idem, osim ako nije uključena kamera, a tvoj posao da ti to posle preneseš, ti si novinar i da tu budu i tvoje kolege, samo pod tim uslovima. Isto pitanje, Boško. Mislim da su se Dveri izborile za svoju samostalnost i za nezavisnost od bilo kog faktora, kad govorim i unutrašnjeg i spoljnog, da smo relativno skupo platili tu svoju nezavisnost, da je naš politički put i uspon vrlo trnovit, vrlo mukotrpan, vrlo dug. Znači, nikad nismo imali tatu ni u službama bezbednosti domaćim, ni stranim, ni u drugim političkim opcijama, ni u tajkunskim redovima, ni među ambasadorima. I zato Dveri idu sporo, ali rastu, razvijaju se i dolaze kao neka buduća vlast, ali smo zato začuvali svoju nezavisnost. Znači, u ovom trenutku niko ne može da pozove Boška Obradovića da mu kaže šta će Dveri uraditi. Znači, to je skupo plaćena cena koja je za nas i našu politiku najvažnija. Znači, mi radimo ono što mi mislimo da treba, što misli predsjedništvo Srpskog pokreta Dveri ili naš glavni odbor, naša poslanička grupa, a to je naš program i to je naša ideologija od koje nikada nismo odstupili. Borili smo se na razne načine, udarali glavom u zid, pokušali na 100 parlamentarnih, van parlamentarnih metoda borbi da se suprotstavimo ovoj vlasti, ulazili u određene koalicije, imali greške ili dobre stvari. Ali nikada se nismo prodali nikome, nikada nismo promenili svoju ideologiju, nikada nismo izneverili svoje birače. I zato Dveri rastu, mukotrpno, sporo i teško, ali mislim da je to kvalitetnije nego da smo deo bilo čijeg projekta, da smo bilo čije sluge ili da nas bilo ko drugi dovodi na vlast. Ne, narod će nas dovesti na vlast i to je za mene lično i najvažnije, ako to zaslužimo. Hvala jednom i drugom. Nadam se da ćemo se još u debatnoj emisiji videti u ovom studiju. Hvala. Ja vidimo se i na ulici. Na ulici, to otruc. Hvala. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. S nama su bili narodni poslanici Boško Obradović i Aleksandar Jovanović Ćuta. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu, pozdrav. Pomaži Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.